Ćao, ja sam Đura, a ovo su Đurine kućne čarolije. Sigurno vam se svima desilo da vam sa nastrešnice kapa na kavurmu kolenicu, a boga mi i kolače. Večeras ćemo da govorimo o tom problemu. Taj problem ćete lako rešiti ukoliko u kući, a sigurno imate, imate jedan limun. Uzmemo limun, odrežemo jednu njegovu trećinu, što će reći treći deo limuna. Njega pohranimo ovde sa strane i čekamo da na njega dođe red. Dotle, ukoliko vam je neko, ne daj Bože, bolestan u familiji, možete da napravite zgodnu limunadu za njega. Limun, na tebe je red. Ukoliko vam sa nastrešnice kapa na kavurmu, kolenicu, a boga mi na kolače, trebate da napravite jedan zgodan kišobrančić. U tome će da vam pomogne ovaj komad limuna i jedna mala kućna čačkalica, a još bolje čačkalica sa kojom pravimo roštilj, ćevapćiće i leskovačku platu. Uzmemo tu čačkalicu, zabodemo u limun i eto ti ga zgodan kišobrančić. Potom stavimo taj zgodan kišobrančić tačno na ono mesto odakle nam sa nastrešnice kapa na kavurmu, kolenicu, a boga mi na kolače. Tako smo dobili zgodan kišobrančić koji štiti taj deo torte na koji kapa sa nastrešnice na kavurmu, kolenicu, a boga mi na kolače. Međutim, ukoliko vam kapa okolo, nemojte se brinuti, može da kapaju unutra na taj način što ćete da stisnete malo limun i tako dobijete jedan najlepši deo kolača koji možete da date svome detetu da pojede. Međutim, ukoliko su padavine obilne, možete da kolač sklonite na neko prikladnije mesto ili najgorem slučaju popravite nastrešnicu. To nije sve, jer ću vam za kraj reći još jedan fazon. Ukoliko želite da vam prebranac ostane dugo vremena svež, poškropite ga malo sa običnim dezodorantom ili nešto u tom fazonu.